Slobodan treba da peva. Trebalo bi. Ali ide u Zrenjanin prvo. Kako ti kažeš? Budem te čekati. Vi mene ne volite, nešto me terate u Zrenjanin. Ne voli ona ni samu sebe. Žiža je stara Austro-Ugarka. Jedan dan priča s Kijom, a ja sebi mizam, ja naviče ovako, ali što kao meni viče, sve mi je jasno, ti si dobar čovjek. Ja tako bi. Rado je pričala. Šta? A meni što pričaš za njega? Ako ostane šta? Ne Žiža, vrati. Žikica ogovara mene kod Kije. Meni ogovara preki, ja priču, rekli mi da jedino mene voli, da jedino nikada nisam uvredila. I to je meni isto dogovara. Meni je zato rekla za sve vas. Mene da... Ja spavam pored nje, pa gledam je Anu dogovara, pa tebe, pa njega. Meni mora... Nikad dogovara biti. Sve može da... Ja sam nešto tebe ustala i krenu. Pa što mi kao... Ja nema tebe. A ona meni, ja završila cijela tu. Sto i ona meni kaže... Zašto? Ne, ti ćeš jedna. Sedam da pomeneš to. Žiža meni kaže... Buntanje, buntanje, buntanje. To je, brate, pesma za slavu. Buntanje.